Ovog puta smo pravili regionalnu listu, tako da je teško porediti, ali je moguće izvući neke zaključke kad je Srbija u pitanju. Prošle godine prvi na listi je bio vlasnik Delta Holdinga, Miroslav Mišković. Ove godine je na regionalnoj listi iz Srbije Miodrag Kostić pretekao vlasnik MK Grupe. Ali pretekao. Mala razlika. Razlika je, ako se dobro sećam, negde oko 196.000 evra, što bi rekao glavni urednik Nedeljnika, jedna bolja garsonjera u centru Beograda.